Poštovanje predsjedniče, Dijana Stojanović, televizija Pink. Predsjedniče, zašto se svi bave time da poreska uprava ispita imovinu vašeg sina Danila? Niko ne predlaže da poreska ispita imovinu Đilasove dece koje žive u Londonu, u kući od 5 miliona funti koju im je kupio otac. Do kada će da traju napadi na vašu decu? I drugo pitanje, ako možete da prokomentarišete tweet Boška Obradovića u kom kaže, pokušaću da citiram, ako je Vučić bio pravi šef kada je poslao Dijanu Hrkalović da kontroliše izbore u opštini Lučani u decembru 2018. Tako Aleksandar Vučić stoji iza uvođenja COVID propusnica, samo ne sme to javno da kaže jer se plaši da će mu pasti rejting i da će izgubiti glasove na sledećim izborima. Hvala. Na drugo pitanje mi je mnogo lakše da odgovorim. Ja se inače zalažem ili zalagao bih se da nije Ustava Srbije koji me i nas po tom pitanju ograničava, zalagao bih se za apsolutno obaveznu vakcinaciju. Zbog Ustava Srbije to ne možete da uradite. Da komentarišem ljude koji na protestima sinoć i preksine stavljaju Pavlovićevu mast u nos i govore da su se time zaštitili od korone, stvarno ne mogu. Ne mogu jer želeo bih da kažem koliko je to neodgovorno prema ljudima, a sa druge strane smatram da je tim ljudima potrebna pomoć. Ali nisam ja taj koji to može da učini. Dakle, što se toga tiče, odmah da razveselim gospodina Obradovića, ja sam za mnogo snažnije mere, ali je Ustav taj koji me ograničava, jer ja ne volim da se dodvoravam bilo kome. Tako da, da mogu sam da donosim odluke i da nisam vezan pravnim normama, svakako bih bio za uvođenje obavezne vakcinacije. Tada bismo imali 5 ili 6 ili 7 hiljada ljudi koji su umrli manje nego što ih imamo danas. Jer ti koji su nevakcinisani i vakcinisani, koji su umrli, umrli su zbog onih neodgovornih koji nisu vakcinisani, a koji su im veliku količinu virusa preneli. Ali došlo je neko vreme neozbiljnosti, neodgovornosti u kojoj vreme u kojem je glupost ne samo dozvoljena, već i poželjna. Ja u tome neću da učestvujem i ne zanima me ni broj glasova, ni podrška ljudi, zato što ja mislim o tom pitanju, jer ja mislim da je najvažnije da se ponašate u interesu građana zemlje, a ne u smislu dobijanja bilo čije podrške. Što se tiče vašeg prvog pitanja, ja nemam ništa protiv da nadležne državne organe rade svoj posao. Nekoliko stvari bih ovde primetio. Kada Dragan Vasiljković, kapetan Dragan, govori o tome da je Zvezdan Jovanović nevin, onda kažu sramne laži, užasan čovek, iza toga stoji Aleksandar Vučić. Kada kaže nešto što im se dopadne, to je sušta činjenica, to je sušta istina, ajte da ispitam. Okay? Malo je kontradiktorno, ali nije strašno. Kada gospodin Subotić kaže da je dao tada Jedinstvenoj demokratskoj stranci 10 miliona evra, valjda poreska nema šta da ispituje gde su završili tih 10 miliona evra, jer se podrazumeva da je Bog ugodno delo ako završe u džepovima lopova iz Đilasove, Jeremićeve, demokratske stranke danas ili neke druge. Ali ako neko kaže da je neko dao svoj prilog i ne govoreći koliki i da li je ili nije, treba poreska da ga ispituje. I pri svemu tome to radite u mediju koji je pod direktnom kontrolom Đilasa, Marinike Tepić, svih njegovih službenika, uposlenika, dakle. A onda se pojavite pred kamerama i kažete, čekaj, pa šmrc, pa se zaplačem, pa kažem, neko vređa moju decu zato što su nam na razglasu pustili Đilasa lopova. A vi u medijima masovne komunikacije puštate besmislice protiv moje dece, ne zato što mislite da imate nešto ili da je bilo ko, bilo kakav zakon prekršio ili pogazio. Već to ima svoja tri cilja.
Prvi je taj da pokažu svima da imaju jednu metu. To nije naivan cilj. Ako pogledate prošle nedelje, pošto sam dobio analizu jutros, čak 91% ukupnih napada na ljude iz vlasti je bio na mene i na moju porodicu. Svi ostali zajedno, svi ovi ministri, sve koje vidite, svi ostali zajedno sa uopštenim napadama nisu imali 9%. Šta je smisao svega toga? Sad pričamo o politici. Smisao svega toga je da svakome ko bi podržao ovakve flotacije, rudnike, rast Srbije, ko bi rekao da je to neki Vučić dobro uradio, da to ne pomisli slučajno da uradi. Pod dva, kriminalizujući porodicu, imaju dva cilja, pod A i B. Jedan je taj da kažu, kao što vidite, ne pada iver daleko od klade, svi su oni kriminalci, makar nikada nikakav kriminal nismo pronašli, makar nikada nikakav račun nismo pronašli, makar nikada ništa čudno nismo pronašli. I pod B je to da sačekaju da bukvalno izgubim živce ili da kažem dosta je bilo i da počnem da odgovaram i da govorim o njihovoj deci, gde imaju milionske apartmane, nemaju, čime nikada neću da se bavim. I ne samo to, već žele da kažem dosta mi je bilo, sklonit ću se od svega jer sam sit svega. I po tri, ono što je takođe važno, da biste razumeli njihove političke ciljeve, to je izraz jedne potpune političke nemoći. A šta je to što možete da kažete kada znate da smo bili dužni, da je RTB Bor bio dužan 1.200.000.000 evra? Da danas RTB Bor, odnosno Ziđin, je prvi ili drugi najveći izvoznik iz Srbije. Da je Bor u budžetu, da će za 30% imati veće prihode u budžetu ove godine nego pre dve godine. Da je kvadrat stambenog prostora je skočio za 60% vrednost, da je plata skočila za 55% za samo nekoliko godina, da ceo grad napreduje velikom brzinom, i ne samo grad, već ceo region. A šta da kažete na izgradnju puteva, pruga, bolnica, stadiona, pozorišta, muzeja? Pa na to je najlakše da kažete ono što svi ponavljaju, računajući da kad ide u sredsređena vatra na samo jednog čoveka i na njegovu porodicu, da će to morati da da rezultat, makoliko taj čovek bio snažan i makoliko ta porodica bila jaka i suprotstavljala se svemu tome. Dakle, to je smisao svega. To je smisao svega. I još jedan, to je da sve one ljude koji se nalaze i u stranci koju još vodim, i sve ljude koji su smeli nekada da kažu nešto lepo, odvrate od toga da im kažu, ako bi ti rekao nešto lepo o Vučiću, i ako bi rekao da je ovo sjajan uspeh koji je postignut recimo u Boru, oni bi rekli, e, ako to kažeš, proći ćeš kao on. A kao što vidiš, u stanju smo njegovu decu da razvlačimo i napadamo svakog dana, i to složit ćete se ni zbog čega. Ali apsolutno ni zbog čega. A što se tiče poreske uprave, ja molim poresku upravu da radi samo svoj posao jednako sa mojim sinovima, mojom čerkom, kao i sa ovim velikim tajkunima, i da ni u čemu ne budu povlašćeni, iako oni ne mogu da zarade platu njihovih uposlenika koji su im prijavljeni kao čistačice poput Marinike Tepić i svih ostalih. Tako da, nikakav problem što se toga tiče. Ono što je važno, to je da Srbija ide napred i da ljudi razumeju u Srbiji taj mehanizam i zašto to na takav način funkcioniše. Zašto se time bave? Zašto to rade? To je smisao svega i mislim da je važno da to ljudi vide i da to umeju da prepoznaju. I na to mi nije potrebno nikakva histerija, nikakva vika, nikakva dreka, niti ću da plačem zbog toga. Da li je to uvek lako, da li je to uvek jednostavno? Nije, jer vi osjećate odgovornost za svoju decu. Ja sam im uništio život zbog posla kojim se bavim, a ne zbog bilo čega lošeg što sam uradio. To je odgovornost koju osjećam prema njima. I nikada neću moći da kažem Danilu izvini, a obratite pažnju, izračunajte, ali mi ćemo izračunati to u naredna tri dana. Više je napada bilo na Danila nego na
sve članove predsjedništva moje stranke zajedno. Pa onda čini mi se da vam je sve to jasno. I mnogo govori o svima. I o jednima i o drugima. Izvolite.